želim pre svega da vam poželim dobrodošlicu ovde u Loznicu. Bio je fantastičan koncert, čestitamo vam na tome i naravno na malom jubileju. Ovo je otprilike kronologija vaših nastupa u Loznici. Peti po redu, imali ste... 93. 94. 95. 2022. 2026. Pre tačno 33 godine, prvi koncert u Loznici i tako ste otprilike izgledali. Pa evo sada u junu ću biti punih 38 kako sam na estradi. Jeste. Zaista, sjajna atmosfera je bila na ovom koncertu kao i na tom prvom 93. godine. Pevali su se pesme koje ste i tada pevali. Čini mi se najveću pažnju je sklonula pesma Šta je to tvojim venama, Cvetak za navjetak. Kako je vama sve to izgledalo večeras? Pa da vam kažem nešto, što se moje publike tiče, pogotovo, evo, ljudi iz medija koji prate mene na mojim koncertima, nema tu velike razlike, euforija je zaista svuda. Ja sam imala tu sreću da zadnje 2 godine nastupam po Srbiji, inače to retko sam radila prethodnih godina jer se nisu stvarali uslovi za tako nešto. Mnogo sam srećna i mene je publika željna u našoj zemlji. Euforija, kao što rekoh, je svuda, identične su reakcije. Videli ste i da je to ista publika koju ima Vojaž i ja. Onaj delirium kada je izašao na scenu i ta ljubav prema njemu, stvarno mi je srce bilo puno da sam mogla da napravim to iznenađenje Lozničanima i da uživaju to. Ali vi gotovo nikada nemate zapravo gotovo koncertu, da smo se svi iznenadili kada je Vojaž došao, kako je došlo do toga? Pa čuli smo se, zato jednostavno desilo se da je on slobodan i čuli smo se i naši timovi su komunicirali da li bi on želeo da dođe, to je bilo bez obaveze ikakve, da li bi želeo da dođe u Loznicu, da iznenadimo zajedno lozničku publiku, oduševio se i rekao je da Lozničani apsolutno to zaslužuju i rekao ceki stižem. Tako da je to bilo iznenađenje za sve, baš smo krili to da ne procuri i uspeli smo u nameri. Jedan od simpatičnih momenta je i zastava koju ste uvedali, tako da zaista izgledalo fenomenalno. Da. Dosta hitova, dosta pesama. Kako se vi opredelite za one koje ćete da pevate? Čuli smo i videli da iz publike dobacuju, pevajte na da li ste odgovor? Malo vas i ometaju u toku nastupa. Ne, to ste vi rekli, ne ja. Ne ometaju me tamo posla, olakšavaju mi na bini. Ja, Bogu hvala, imam toliki repertoar i takvu bogatu diskografiju da bih mogla 2 koncerta od preko 4 sata da pevam, a da nijednu pesmu ne ponovim. I uvek mi je jako teško da sve želje ispunim publici koji očekuje na tom jednom koncertu od 2:15 da ja otpevam ceo svoj repertoar i baš da ubodem ono što oni vole. Mnogo mi olakšavaju time sad što klinci dižu telefone, pišu mi, ja čkiljim, gledam šta piše, kažem uveličaj slova, ali odlično sarađujemo, videli ste. Delili ste i autograme. Jesam, naravno. Pa da vam kažem nešto, meni to ništa nije teško, ja zbog njih postojim i zahvaljujući njima se ja večeras ovako božanstveno osjećam, zahvaljujući njima koji su napravili tu atmosferu, svi ste se divno proveli, jer to je prosto energija koja nema cenu. Ne postoji cena za tu energiju, za tu ljubav, kao što sam i rekla publici, koju oni meni pružaju i taj vetar u leđa, 38 godina, koliko se generacija smenilo koje slušaju te moje pesme i gledam sad onu dečicu u prvim redovima koji su tek kročili u neke tinejdžerske dane, tu ima i 12 godina, i 13 godina, i 11 godina. I mogu samo da kažem da mi je ogromna čast i da mi jako imponuje što, eto, sve su te generacije i buduće generacije opet kod mene. Da. Imate puno pesma. I mame, i tate, i deca. Jeste, za sve generacije ta zabava. Inače, pomenuli ste tu svoju bogatu karijeru, ima još dosta pevača koji imaju sličnu karijeru kao vi, ali vi imate tu neku posebnu energiju, karizmu, koju koristite ne samo kao pevač, nego i kao voditelj, kao član žirija. Kako sve to postižete uopšte? Pa vidite da postižem. Čovek dok nešto ne proba ni ne zna koliko može. Ja, eto, delam na 3 fronta, za sada, Bogu hvala, svuda preuspešno. Što se tiče Zvezde Granda, mi stvarno rasturamo sa tom gledanošću, čak se malo i piše o tome i tu sam presrećna jer smo zaista ostvarili taj svoj cilj, obećanje koje smo Saletu svi dali da ćemo biti još bolji, da ćemo biti još energičniji, eto to smo ostvarili prošle godine, ove godine i to je znači još jedan od ostvarenih želja i ciljeva. Što se tiče Ceca šoua,
Tu se sjajno provodim sa svojim kolegama, sa prijateljima koji su glumci, pa iz razno raznih poslovnih sfera. Opet i to je preuspešno i zabavno i drugačije, uživo se peva, prikazujem svoje prijatelje i kolege na neki drugačiji način, da se šalimo, pričamo o nekim lepim temama, nema škakljivih pitanja, nema neprijatnosti, samo smeh, razono da to prenosimo i na publiku i mislim da se to publici dopada. Što se koncerata tiče, svedoci ste toga da svuda imam rasprodate koncerte unapred, mnogo pre. I šta ja više da poželim od Boga, od života, ja mogu samo da kažem da sam jedna zadovoljna žena i Bogu hvala, neka samo to potraje i bit će sve super. Pomenuli ste Saleta, da, i navršilo se ovo godinu dana od Tako je. smrti sad 1. marta i kakve su sada emocije? Pa emocije su takve da, ja sam to vama govorila, neki ljudi se prosto nikada ne prebole, samo naučite da vremenom, treba vremena, da bez tih ljudi naučite da živite. Ko je imao takvog iskustva, kao što sam imala ja to mogu, uslovno rečeno, lakše da preživim od onih kojima se to prvi put dešava, jer prvo suočavanje da nekog više nema, to je u stvari najstrašnije. I da ga nikada više nećete videti, to je najstrašnije. Ja prvo dok sam sebe navikla na to da ja svog supruga više nikada neću videti, da ga nikada više neću zagrliti, da ga više nikada neću čuti njegov glas. To mi se dešavalo i sa babama i sa dedama, za sve ono gde ste emotivno involvirani, to je to. A i Suzani sam isto rekla, taj bol neće prestati. Prosto će samo ko na svakoj rani da izraste krasta, pa neki ožiljak, ali kad god zagrebeš, to je tanko i boleće. Samo ćeš naučiti da živiš sa tim. Suzana je umeđu vremenu postala i baka. Jeste, čestitala sam, da. Šta kaže? Pa srećna je. To su najradosniji životni trenuci. Da. I baš mi je drago da je se desilo nešto mnogo lepo. Pominjali smo sad, dobili ste još jedan poklon i videla sam da ste na bini poklon od fanova i evo tu negde u susret 8. martu, pitaću vas koji je negde najkreativniji poklon koji ste dobili i koji pamtite? Bilo ih je mnogo. Pogotovo kad su moji fanovi u pitanju, oni se stvarno toliko trude i toliko su kreativni da ne bih mogla jedan sada da izdvojim pa da kažem, eto to je jedan. Ja sam dobijala ćebad gde su članovi moje porodice. Ja se i dan danas pokrivam s tim i uvek mi je prelepo. Sa Marakane, Veljko, Anastasija, ja, i sad, to je s Marakane, su fotografije na tom ćebetu i kaže Željko, ovo sam ja, nisi to ti, to ti je otac. Kad smo kod vaše porodice, vaš sin Veljko Ražnatović prolazi kroz veliki period i teškog i rada i odricanja i često decu viđe samo preko video poziva. Kako vi kao majka gledate na taj njegov put? Pa nije idu deca kod njega. A idu. Ide i žena, Boga mi i deca. Pa to je potpuno prirodno, što ne bi išli, Bogu hvala. Ne, idu često i on je samo, naravno, konsultovali smo se onako porodično. Ja smatram da svako treba da sledi svoj san ako za to postoje predispozicije i mogućnosti. On za to ima mogućnosti i mi smo kao porodica se svi držimo i jedni drugima pomažemo, podrška smo i moj je savjet isto bio da treba da ode i da pokuša da ostvari svoj san. Zašto da ne? Drugo, ja sam kao njegova majka i njemu isto veliki vetar u leđa i stub i potpora. Njegova supruga apsolutno je u tome sa njim. Cela naša porodica. Tako da organizujemo se, sve to funkcioniše kako treba, super. Sjajno. Ostvareni ste na svakom polju, ali ja moram da vas pitam, jeste svesno zaljubljeni možda? Ne. Ne delite tako. Pa živi pokazatelj da izgled vara. Kako kažu u mojoj pesmi, najbolje izgledam kad se najgore osjećam. U stvari ja se ne osjećam loše, sam samo jedna trenutno jako umorna osoba, jer sam imala naporan koncert, ali me toliko drži adrenalin da ću to tek sutra da osetim. Sad ja mogu da letim, bih mogla još jedan koncert sada da otpevam, ali kada se sve spusti, energija,
emocije. Sutra će biti, aj, da li da ustanem ili da odustanem. A možda i neću otkud. Sigurni smo da ćete iz Loznice poneti samo lepe uspomene. Isključivo, da. Ali ovde nije kraj. Vaša turneja sa koncertima se nastavlja. Da, zovem Čačak, sledeće nedelje Čačak, to smo odložili zbog onih nemilih situacija koje su se desile u Čačku. 2 za redom, na veliku žalost svih nas, i mislim da je bilo potpuno normalno i ljudski da se to prolongira na mesec dana. I to smo i uradili, hvala publici na razumevanju i svim ljudima koji su kupili karte, čak nismo imali ni vraćanje karata, da ljudi, da im se datum ne pogodi, da mogu da dođu na koncert. Tako da idem prvo u Varnu, Bugarsku, to je jedno 800 km, daleko, pa preko noći se vraćamo i idemo za Čačak.